principi, ja sam glavni. Sve što vidite i čujete, zato moja luda glava kriva je. Znači, kad vrijeme ljeti, snovi se ispunuju. Svi znate da ona kuća je naša najbolja kuća. Znači, ja i moj brat radimo ko onaj žan. Mi smo najbolji u ovom gradu. Znači, vidite, imamo mi, sve se diže. Znači, mi kad rapujemo, sve se biže. Kad je noć, ja pravim dan. Znači, mi guramo i guramo za vas. Mi gorimo za vas. Kad stižemo mi, svi nas gledaju nas. Idemo mi za vas. Kad stižemo, mi smo najbolji ovim gradom. Kad mi pravimo buku, sve se diže, muku. Diže se ko neka žaba. Znači, moja baba je ko žaba. Mi smo jednome špionirali i ona je odmah vidjela. Ona je budala ko neka budala, ona je žaba ko ljubi da jadi bala. Znači, mi smo najjači, samo da vam kažem, 3 dijelu pesme izlaze sutra. I to je to.